Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da radimo nešto tradicionalno, to jest ovo je tradicionalni klip koji se radi svake godine u zadnje 3-4 godine, od kad snimamo u stvari. Znači, od kad smo počeli pirotehniku, to radimo, bre. Normalno, tu je šerpa i tu su petarde. Petarde ispod šerpe. Evo, tu su 6 različitih vrsta petardi. Šerpica je na solidno, jebi ga, nema više šerpe, brate, znači jedva smo na šerpu. Mora kupimo jedan cijel onaj set, onaj, ko se zove, šerpice, da imamo šta da rokamo, brate, šta da rokamo. Jebi ga, dobro. Koji ćemo redosled, ja pojma nemam, znači, brate, šta je tu? Evo ga, ajde, recimo, prvo nek ide Video Maker, pa onda nek ide Poskok, pa onda nek ide Silver Plavi, pa onda ide Tenkovska, pa Dinamitka, pa Šok. E sad Dinamitka i Šok tu su negde, jebem li koja beše jača, ali ne veze, Šok na kraj, Šok je najbolji. Znači, sad sam zavrio redosled, ne veze, valjda ću se setim. Uglavnom, šerpa će se iz Vitoperi skroz, ima da pucketa ovako do večeras. Znači, znate ono, sad ne znam da ste vi to čuli, inače kod nas u klipu, na klipe se čulo. Kad smo jednom ambuli stavili ili kobru, ko beše, ne mogu se sjetim, ispod šerpe, to bate, leti kao zmaj. Mnogo brzo, mnogo visoko odleti, po 7-8 sekunde leti, brate. Ko krila da ima, ko avion, brate, ne znam kako, dakle, tolika sila, toliko vreme da leti. Ali takva je šerpa, takva je konstrukcija da samo potisak nju gurne na gore, brate, ono. I pucketa ceo dan, znači to je ludilo. Iskrivi se sve i ja ne znam šta je pucketanje, život to mi ne zna. Znači stvarno mi to baš čudno. Ljudi, provalili smo da mnogo, da je bukvalno počela sezona rokanja, znači baš dobar odaziv. I su imali oni klipovi gde smo rokali bambu u zemlju, pa onda u auspok petarde, ono, baš dobri pregledi. Tako da, ono, mamba skoro 10.000 lajkova napravila. Šta je bro? Tako da, ono, skapirali smo da hoćete to da gledate. Ako stvarno hoćete, lajkujte ovaj video, ljudi, da napravimo da je 10.000-15.000 lajkova. Pa, ono, da nastavljamo rokanje, brate, rokamo svaki dan. Ništa, krećemo. Šta ćemo prvo da radimo? Prvo, znači, čekaj da ih poređujem negde, brate. Ništa, ajde, ovdje će bude rokačina. Tu će rokamo. Ovdje nek bude. A petarde ću poređujem ovamo, ovdje. Da vidimo redosled koji beše. Čekaj, ovo senka mnogo, brate, ovdje. Znači, prvo, znači, evo ovako. Ovdje Tenkovska. Ovaj veš je prvi, pa ovaj, eto. To je taj redosled. Znači, uzimamo ih ljudi pored. Prvo ovo, dok na šerpa god može da izdrži. Znači dok ne pukne. I tako, i znači to jednu podnu stavljamo i krećemo u rokačinu. Ako ne zatrmo šerpa, pošto ovde, gledaj kako je, brate, ovde, mnogo smo daleko od civilizacije, tako da je bremni ga izgubimo šerpa, rezervu nismo poneli. Moramo kupimo nam ceo set. Da imamo tako za rezervu, ako ne stane. Ali dobro, sad ćemo, ako uspjeva šerpa, uspjela, ako ne. Nemo baš koliko... Ovim, na ovaj način testiramo šerpa koliko je držlija. Mada to nikog ne zanima. Ajde, dobro, ništa. Postavim još kamere ljudi i krećem u test. Znači prvo ide Video Maker da vidimo šta će vam uraditi. Rekao smo ljudi prvo, znači Video Maker ide. Krećemo u akciju. Znači palimo petardu. I kad je zapalim, samo preklopim se šerpom. To je to. E sad, ne znam, evo ga, možda ovako. ROKAM! ROKAM! Na metar od mene ljudi je palo, namerno sam ga tako gledao, šerpa, otpadle su ovi čapojnici, nema ništa, nijedno nema ovo, gledaj sa strane. A šerpa je toliko tanke ljudi, to nije normalno. Evo sad ću vam pokazati ovaj aparat ovdje. Evo, gledajte, puklo ovdje, pukla se ovdje, drške na i nema gi. Tako ljudi, ja bi mu sokro kruo odmah, ali ne može ljudi, ništa, idemo poskok. Ali nema, nemo šerpe izdrži, brate. A ovo smo što uradimo ovo. Lom, brate.
Rokam! Opet jaka, brate. Opet jaka, brate. I ova nije slaba. Al aparati, ja ne znam. Ovog aparata neka speed gym, ali ga nasipe, znači kako. Dobro, nije ga baš uništilo mnogo. Evo, šerpa još malo rasvetana. Ali ne znam, ja ne znam kada će drži ovo. Do šok da dođe! To si veze nema, znači nema šanse. Idemo silver. Dok ne izdrži, izdržalo, šta ima veze. Rokam! To je postala limenka, ljudi. Docepena je. Pucketa parastura. Čuti. Čujete sigurno na bubicu. Ono. Sad ima jedna malo veća rupa ovde. Tako da, zato verovatno tu izbija tu kompresiju, tako da zato nije pukla. To je još više. A pogledaj čuti šta je na nogi, da? To je ludilo. Koliko ih volim, brate. Idemo na tenkovsku. Da rokamo, brate. To je to, koliko se rupa bre napravio, ne? Rokam! Zebavaš. Zebavaš. Kako? Šta je bravo? Piratka, brate, obična piratka. Najveća, jedna, mislim, u stvari ista je kao... Kako se zove ova? A bro, ova zelena kako se zove. Dinamitka, isto kao dinamitka veličina, a snaga 10 put manja, ne veze. Sad će vidimo. Pogledajte ljudi šerpa. Sve je izgubila farbu, znači sve ostalo neke pruge, nešto, nemam pojma. Sad će jebemno kako se to dobro vidi na aparatu, ne veze. Idemo dinamitka, ljudi. Ujebo, to moš zapalj. Rokam! Koji je rikošet, brate? Nije rikošet, nego ko se kaže, rotacija neke, spin, brate. Ne,
nije rikošet, brate. Nije rikošet, nego ko se kaže, rotacija neke, spin, brate. Spinovana je. Šerpa. Vidjela kud je otišla. Pa ovo je ludilo. Kako jajce je ostalo šerpu, brate, pa to nije humano. Čuti kad je preživjela do šok. Do šoka. Sad ćemo da je popravimo malo. Sve što je ispatrvila. Pogledaj ljudi kvoj. I evo, lele, mnogo ladno ljudi. Zadihao sam se čudu crkšu. Ej, prešlađen sam. Pogledaj ljudi šta je to. I šta da radim sad ja. Nema nova šerpa, brate. Lada može se kuva pasulj sada da. To sam rekao ljudi u klipu prošle godine, pre godinu danas smo radili. Kuvaš pasulj, brate, ovog mu šerpu. Ništa, stavljamo šok. Ne znam šta će radi šok. Šok, znaš šta ima rasipao? Ajde malo šokić. Da vidimo šta će šokić da uradi. Aaaa, brate, evo šta šerpa. ROKRAM! Nema, izgubile kompresiju, bate, šok je. Nema, izgubile kompresiju, bate, šok je. Lepo puko, ali ljudi kompresija slaba zato što rupa mnogo velika na ovo. Velika rupa ljudi na ovo. Jebi ga. Ubedljivo najjače je pukla dinamitka. Dinamitka je najbolje odradila i najviše koji se pali vrljeno gore u neku oranje jebemljiga. A ovdje sad, kad je trebalo pukne šok, nije mogo jer je mnogo velika rupa bila. Pogledaj sad. Gledaj. Sad je na koju stranu najbolje vidjeti zato što senke nas u sve strane. Evo gledamo. Zinulo, bate, sada cepilo na sve. Nema to ništa. Ne može ovdje pasulj da se kuva, či steče. Evo, pogledajte ljudi ovo koliko lepo. Pogledaj ljudi kakvo ovo remek delo, ja ću ovo muzej da nosim. Možda mi bilo neko niki njer. Tako da, a gledaj kako je ispucalo sve. Pa ja sve, bava, ne mogu ja najdem Brenner onaj, pa mi se gasio ovdje na vetar, vetar dugo. To je to, plako. Gledajte zemlju ljudi. Šest petarde su ruknuli ovdje. Gledajte kakvo je to. Bukvalno, gdje je pucalo, tu je napravljena rupa. I napravljena je rupa na rub, gdje je šerpa stojala. Znači ovaj rub ovdje, to gdje što je stojalo dole. A sad ne znam što. Znači, bukvalno kao da se odbilo od zemlje. Znači kao da je pritisnulo na gore, pa je onda pritisnulo na dole kao da napravi rupu, pa onda odletalo na gore. Gdje pa ja mi ga stvarno ne znam na koji način je se napravio taj rub dole u zemlji rupa. Stvarno mi nije jasno. Ali ono, to je to. Evo ga. Zemancija, brate, dobro. Pazite ljudi ako radite ovakve stvari. Ono, obezbedite se, brate, to da ne bude. Znači, ako rokate, begajte, znači ne možete biti pored šerpu blizu. Nemojte, ono, idite neku poljanu gdje ne može ništa skrši. Znači, da gledajte da bude to bezbedno. Da ne napravite neki problem. I to je bilo to ljudi. Hvala što ste gledali. Subscribe na kanal obavezno. Lajkujte video. Da dođemo negdje do 10-15 000 lajkova. Zapratite nas na Instagramu i vidimo se u narednom klipu. I ćao.